Pozdrav svima, dobrodošli u prvu epizodu Minecrafta i prvu epizodu na mom kanalu. Snimali smo epizodu Brawl Starsa i crashovalo nam je. Pa su nam se ugasili telefoni i zato iz početka sve, motherfucking. Brzo je Michael Pink. Možeš da vaći to od? Možda će biti klipovi u Made in Germany. A možda će biti klipovi u skakanju u bazin. Ne znam, vidit ću. Evo ga, smo u Minecraft. Sam Alex. Ovo je inače beta najnovije Minecraft. Button season stavite na 87. 88 nije veze. Nije bitno. Ime Omer. Kako god stavi. To je moje pravo ime. Stavit ću Jančezaku. Ovo što smo počeli prežljavati pa nismo igrali, jer smo krenuli igrati Brawl Stars. Gdje iz početka? Neću. Nemo, uzmi obični skin. Uzet ću ovaj. Uzmi, ali nije moć. I onda će se stalno restartovat tablet kod skina. Jer je to premium. Ovo nek se restartuje. Uzet ću ovaj, ovaj. Uzet ću ovaj. Steve. Uzmi, to je... Ljudi čitava. Napravit ćemo kuću i to ostalo, no, za početak, znači što ide već. Ne možemo stvari često. Ko ću? Nemo. Ko ću uđao? Ja ću rasporediti kako što ide. Great. Gdje si tu? Ovo nam je novo, 2 minuta epizoda traje, vidi se koliko smo retardirani. Nismo ni počeli, ono je već 2 minuta. Eto, tu. Izvolite sjekiru. Imaš mapu. Staviš u lijevu ruku. Ja se kreju tu. Tu, tu, ude. Jesu uzu sjekiru. Jesu ovdje udrva. Iti u drva, ja idem dole. On samo napravi... Napravi mi... Barem nešto. Eto pospi. Da im ja cijepa za okuću. Mi smo na ostrvu. Evo, možemo igrat vodeno preživljavanje. Evo, pokupi, ej. Hoćemo vodeno preživljavanje. Gde dođu ovdje i pokupi? Jel? Hoćemo vodeno preživljavanje. Kako žde pokupa ova drva? Če se? Što? Če se? Čekaj, idi na zašatu, ovdje bit će kuće. Ja, ovdje će se kuće, prva kuća će biti, nećemo kuće praviti. To špeo će. Kućemo posle praviti, a prvo ćemo, idem ja prvo da manjam. Pa nađu ovdje. Ovdje ćeš ti možda ići naći, ja ovdje nam u rudnik da nam barem nešto iskopam. Pitam da imam ove 2 baki. Evo ga, 4 ovo drveta, sad ćemo napraviti. Imao sam teksturu, ali teksture ne valjaju. Zato što vam uvijek krešo igrati. Ne mogu da probavati instalirati, znam iz iskustva kakve je teksture. Ali mogu vam reći, pokazat ću vam kako se instaliraju teksture. Dođi vam evo ti mač, ja ću sebi lopatu napraviti. Što je lopatu? Evo ti drvo. Čekaj, sad ću čas staviti. Ovdje će nam biti kao kućica neka, ovdje ćemo kuću praviti na vodi, čekaj. Eto pokupi to. Eto ti, stavi. Dođi u te stavi, ja ostavit ću ti lopatu, kramp i sekiru imaš. Meni treba kramp. Ovdje ti sad. Sekretar. Eto ti lopata,
Možemo opet krenuti. Trebaš drva. Evo. Eto ti lopata jer trebaš malo zemlje iskopati. Evo ti ovo. Ovi to malo drva što imam. Evo ti sve drva. Dosta meni to lišno jer ja ovdje samo dole kopat. Evo te ovo, teba će ti dobro više ako nađeš uglje. Baklje, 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 baklje. Već one dvije baklje, jesi pokupio. Ja sam ubiti dvije kopate što su ove patke. Patke su. Ja ne znam kako su ovi nazvali da je ovo kokoša kad hoda i kad ima noge kod patka. Halo. Idem ja u mining. Znači ja ne znam, ne idemo tu, pravimo mining. Mining tik ide ovako dobro. Pa da ne bi u purku. Gdje? Vidi što ću napraviti purku. Ma nema vodi, pa vidi tik sad. Treba ono, nema što dobro. Imat ćemo kuću, evo, prva kuća je od zemlje. Kopamo se. Pikeksu. Zna se već kako se Minecraft počni. A možda će i biti tu i Free Fire, ali počet ću prelaženje San Andreas. Imam San Andreas, pokazat ću to kako se skidam. Pečno! What the f***, man? Možda ću koristit kreativ za thumbnail. Imam dvije bakle. A to mi od pomoći nula. On nema veze. Mala je pečna nekako. Uuu, nije mala bato. Čekajte ljudi. Dobiješ ti kovi drva. Moram ući u settings. I sad ću da najveći cheat uključim ljudi. Najveći cheat je moj... Pardon, čekaj. Moj najveći cheat će biti... Nema ću čekati. Audio, muzik... E, brightness povećaj uvijek. I onda vidite, braćale, ađi, vidite... Babu dole. Evo i Rocky, Rocky našao sam, bro, na. Te osnovu. Če je, crafting table, no. Gdje pokpao što sam bacio? Čekaj. Ja idem da napravim kameni pik. Pokpi ovaj. Gdje imaj pikiks? Tačite. Evo ti zlato. Nije zlato, ne zlato. Nemoj kopiti zlato. Evo kaj imam pikiks tu. Znam iron da je tu. Imaj napravim. Pokupi to tude, evo tebi ovo, i ti idi gore. Dođi pokupi ispred mene. Evo, uzmati ti. Jesi glup, mač uzmi. Meni krampom. Sada nema krampom, ovdje ne jedem. Napravi. Nimam. Piki se ga jedem. Evo te. Dođi mi. Pokupi ovo. Ne pa ću još na četiri. Ti idi cipaj drva, bolje je tu. Manj. Še? Tako. Mislite da smo nubla, ali mi nismo nubla, mi se više volimo zezat u Minecraft. Inače ja ne volim solo Minecraft igram, bolje igrat duo, zato što jedna osoba recimo ide minat, a druga ide cijepa drva i to ostalo. Dečko ovako. Meni je lahko izaći, ja sam pro Minecraft Rnzi. I našao sam baš. Šta si našao? Bug! Ubagovalo voda. Evo je bukvalen. Imaš li torčenzi? Dečko, ja ću zagavati za svaki slučaj, to bega do tebe. Dalje na ovo. What the fuck, bro? Ti ti traži ovce, bolje je to nego da ti ideš, budeš sam. Noće. Sad kaži da. Ti ti lažiš. Holy shit, ne vidi ništa. Oh fuck. Oh fuck.
Evo, pa, sad ću tu zmi baš. Radim. Upa, moć, ne vidim ništa. Brate, ne vidim ništa. Na videu se neće ništa, ništa da se vidi. Našao sam ugalj. Idemo i dađe. Popio. Barem jedan ugalj. Možeš napraviti baklju sebi. Mogu sebi baklju napraviti i zato ću ovdje ovaj sav ugalj iskopiti. Samo da tako malo bolje da se vidi. Kad volim što sam u svjetlosti, našao sam drugi rudni. Ljudi, mene zovite rudar. Ja nađem rudnik iz prvih. A bjaži! Pomaže ti, gledaj, nije još gleda. Idi gore, traži ovdje. Ti skri što si živ. A kaži mi, idi kopaj drva. Sad ako nam treba ni drva što dobro. A gore nam čest, pukne li kriper. Ti si tete. Ne do bog da mačke budu gore. Ne znači nam da će biti veliko. Jel moguće? Jel moguće? Šta? Veliki kjev sam našao. Ljudi! Motherfucking kjev! Ja idem do na happy! Bog, što ti imaš kipak, ovdje gore patim. Bož ti ovo. Šu, šu mater. Šu, šu mater. Ako čujete stubre, nemojte sabujte sa njihov kanal. Odmah. Sve je trpio, sve živo. Sada ćemo vidjeti, imamo oko možda 8, pardon 9. Neću fore neke u komentarima. 9, joo, ja sam prvi, možda ćemo raditi neke challenge 24 sata provedi negdje. Ako da bi nam morali. Jednu osobu ima, da otkrijem u svom drugom klipu, na ovom drugom kanalu, koju bi volio da svi hejtate u komentar. To će biti u drugom klipu. A možda će i biti na mobizi. Na Omegot. Teško. Ja ću svoje lice pokušati blurati. Jer neću. Otkrivam svoje lice. Koliko je li noć gore? Da, sve se vidi. Da li vidim baklju? Koliko imaš baklju? Imam baklju puno. Doš kod mene imam uglja 30. Ima jedan problem. Kako, ne još zdravo. Imamo. Evo ga lika, hejtate ga, čujete van. Ukucajte na Instagram ID Nivković i odmah svi hej. On je ljudi šita. Ja bi ono je šita u Minecraft. Ma kao ti mi nije. To je moj kako. Šta ima jaja na mani što je nema tiče. Oh, kušaka. Kušaka. Našao sam. Ljudi, mene zovite ugljar, nemojte miner, nego uglja. Imam novo za uglja. Gdje dođe ovam, vode? Čekaj, paj. Ovo nije zahir. Kako piše već zahir, tako nešto nije. Ovo vam je... Made in paju. Moja. Ja sam jedan čezo, brate. Ako želite vodeno neku priču da napravimo u Minecraftu ili film da neki pokušamo napraviti. Šta što ti pa treba gledati i pojda? Mogu ga film, ja znam film napraviti.
neku mapu dobro naći i snimiti neki film. Ili budale na otoku. Ko će preživjeti? Glupi na otoku. Palina, ona još jedna. Naći mu neku budaliru, im su. Našao sam... onaj... Dajaraj. Bird. Kako se prilazi u vodi? Ne bre. Pliva se u vodi. Ovo vam je nova, najnovija verzija nova gdje se može plivati. Ljudi, Aero! Nakon 7 epizoda smo našli Aero. Već prvu epizodu imamo Aero. Ako želite ovaj seed, daću vam seed, ne bi mislili da cheatujem. Da smo ovo ubati. Ja imam biti. Ne imamo kuće. Da izađi gore na površinu. Volja meni izaći, jer ne znam ni di sam ja. Kamal, di si ti? Možeš teleporta dobro, ne možeš. Uključimo, uključiti ti da... Evo ti, gleda da se neki tam će. A da ja ti ti mi to. Uključimo da ti kip imam. Znači, ja da pošao ti kucat kip. Nemo, nisam kuću, će kip imam. Pa što sad kažeš da jesi? A, uključi. Evo, našao sam. Duć vam! Ješ neko po drvo? Izde je vam šta izgubi. Ješ ću! Jok, ja nisam gledam či sam kuće. Imam oko 13 iron, i viš. Ješ da lažem, imam 10 iron. Ko bude pisao da čiti u komentarima? Nećete znat šta će vas naći u vašem životu. Koliko ćete nesreći imati? Family vam jebe. A, našao sam se. Nismo stavili pisao. U zombi ćete ga. A pogotovo mene u ovoj šumet. Ajoj, brate. Ajoj, brate. Ja ne mogu da iruna izaći niti. Sve je dobro tebe. Sad ću vidjeti baš koliko imamo iron. Nema puno. Aj, više osta, nek te nema. Sve da, nema da. Nek te nema. Dečko, ja ti ovdje biš. Štiboj, hajde ti prav kuću ako mreneš batice. Batice, ja ne znam, gdje je čest. Našao sam gov! Teba ti je zlati. Ajmo. Vidi tebe, aloha ti ime, ti gore točkica je rane. A vidi ti mene u zemlji. Ja sam mrtva ikona. Točka, već pjesma, aloha. A tu, trstku. Jedna leta trstku, mi trstki se. Gdje si ti? Ušu mi. Pogledaj u zemlju, vi ćeš me dole. Vidim te, vidim te. Vidim te na mapu. Vidim ja tebe, sad te puš glavu. Pa kad se kriči? Gdje sve? Nema česta. Čujete li muđu? U drugoj se. Ima jedan čest. A možda si ti pogrešao. Zato na mapi napravim nešto. Napraviš i vidiš. Imamo čest. Če, 40 motherfucking iron. Evo, napokon se vratio i ja kuću. Možemo napraviti odijela, ali nećemo praviti to. Nećemo praviti odijela, nego ćemo... Bolje da mi sebi kuću pravimo, poslije ćemo odijela kako budemo išli fajtati. Ima jedan problem. Ima jedan problem. O dole, brate! Šu sam Iron Labs, a nema ni krampa, ništa ne. Ostajem bez drveta polako. Umrijem polako, umrijem. Ipete, polako, polako umrijem. Ja sam na drogirano pila ljudi. Pile! Ja moram iz džepa. Sine pile!
Najviše ja te ne zubni, si se pile, a hod mamo, ono kokoš na stolu. Što se deriš? Muđa se deri, ako se opođe derat, kada pozoriš te hori. Ti znaš šta je to? Znam šta je pozoriš, što je obazovnika. Ti prvi ja tu. Kad se čače vidi i kanapu, obrazo mi tu to nekada. Biće bižni ubi. Biće, ova demujo. Nije, ovdje sam oko. Imamo steku uglja. Vidite pa je tako, gledaj, moram ga pop. Aj ti. Gleda, jesti malo kupo. Uđa šuti. Evo je tabanija šuti. Znati, znate li vi ljudi da se jednom čovjeku zvala žena Nevin? Što je zvala Nevin? I čovjek je nevino. Uđe u kafiću. Ko je njih? Gdje bude bižena? 7 uglja i 16 sam stavio ovog zelda. Gdje ima da kopa? Iskopo sebe. Još ću, dole pećem 16 irona i ovo ću zlato pokriti i eto mene gore. Iskopat ću još kamena. Sam ti uđi malo u pećinu i iskopaj kamena. O, vidi tebe. A možeš udan izađe sa nalo, ajde. To je neka pećina. Znam ja kako ću izaći. Brzo, jel? Ko sad crta kilo, eto mene. Nemoš kje kilo im tebi. Uključi. Uključi vam uključi. A, mogu izaći. Opšao sam, sam krug. Evo neka pećina. Gdje pogledaj, evo. Teko skup taj uve. Skup ću, vidiš da imam stek. I četiri. Dok mi se ono ispeće, ode još u bastova četiri. Gdje ba, donesi meni malo toga uve. Čekaj, uglja šest, našu ovca. Ovci je puno ima, je. Sada našu prijatelj, nije nam jedina žita. Nemoj da i ja sam kosa crta kill kill ovca. Tuškava, ja tebe volim. Mi se volimo, zeza, tu tuši se! Našao sam još jednu peću. Kad će bude halal čupka imam? Nemoj da rekneš da čitujem, ali neću. Čituješ, čituješ. I sad to rekao ljudi, oni to rekao, nisi vama tri. Ja pijem ti, buzenze. Kad Nena kaže, haj umij ruke. Jes čuo za... Jes čuo. Halo, krmi. Pa. A kad Nena kaže, haj sin umij ruke. Šta ti prija čače urodio? Ubio tebe ženu. Vema. Bravo, legenda. Idu se razbogu. Kono ga pripada. Ne je zlatlo sama iz usta. Pa biš to je zlatlo se ljudi stavio. Ja mislio mlad. Kodnjača. Ja mislio ku... Dođe. Kuća. Polka. Šta je ovo? Vidi kodnjače mali. Pa gleda. Vidi. Malo kojicu. Vidi. To je ajdi. To je moj rođak. Pa da, vama ovo zarobi. E. Pa zarobi, samo je staviš u dva blokera, ne mariš koji što se ne ubor. Samo je zoni mrela. Viš kako iskači. Oj, di si ti ošao čači iza nogu. Ej, diš. Ej. Oho. Ne. Idemo! Prvi put! Achievement! Ajno! Sad ću tebi napraviti iron. Moram napraviti kamenu sjekru. Vidite ljudi kako smo mi sroti kamenu. O ti boga kozmaj! Djela malo! Fuda pobjela dole u usine potoke. Pobjela u pajnu njivu.
Ja, dečki koji... Znate li ljud Paju? Iz onoga filma Paju i... Paju i Omer. Paju i Zahke. Ako želite preživljavanje, film neki glup, gluplji na ostrvu, napravit će ostrvo, stavit će ono 50 drva i onda će biti glup, gluplji ostrvo. Gdje da napravi ono špore? Ima špore, ali sam dok duđe. Čuj muđe, sad se penjemo na jam. Teška te može vidjeti da je ono, možete biti šta stiraj se ono dečko. Oj to peku. Čuj čalet, ako ja i ti u klinu. Kako sam hrani, sad ti se potike. Znam ti ja stari. On išao s mojim feridom u školu. Čuo, znam starog, moj stari išao s mojim feridom u školu. Znaš ti da ima Ronaldo spermića, mora dicu na prdu. Ej, stari ti zbrije cijelu halal tu. Vidio da spermića. Gdje donesi napravo šporet taj ugaj, treba ti gore na ugaj. Donesi napravi ugaj. Donesi šporet, napravi mi ugaj. Jes. Pa ti kažeš... Mene treba film po glupi, on ima po glupi. Kaže, da ne smiješ gledati. Napravim ruka. Gdje se znađe uvijek. Ti joj nešto kažeš. Ne bih znati li da je Zake halomer. To je što stara, to je stara. Koja stara? Baba stara. Ja mislim o mladu. Kaži, vidimo mlade, a stara kopanak. Piži, halali tebi, halali tebi. Ne bi ti nikad halali ređe petljuno. Ljudi, ako se njemu halali, ja ću proći kroz grob. Znam ja tvoj ženi. Bila ona kod mene. Na vrubu se kaže. Znam ja tvoje. Sada je djeci da se djeci. Endira mi djenu. Džepa. Ne diraj mi Džefrija. Znaš li se nam komšiju? Još čuo ovo će ovdje cijelom razdimamo kanal. Retardi. Čuješ? Ha. Znaš ti jer sam vidio kroz id pećinu? Još čuo? O, još. Ja sam Boga malo zabavio. Vidio sam ja na jevenu kavredu. Vidio sam ja. I to na YouTube. Ljudi, malo se zjebajmo jer do sada je već 20 minuta, snimamo, samo serijemo. Vidio sam ja mladi šerifov, čeo sad vam skupio ovo. Šta ti tamo izređeš se kdo je uočio? Biki, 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 biki. Ja došao da vam komša odviču, vera. A kaže meni jedan ček, bike, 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 bike. Vidi komšije, vidi komšije. Znaš ti što znači bike, bike, bike. Vidi komšije. A znaš što znači bike, bike, bike? Bik. Nije, znaš što znači to? Biće, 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 biće. Kaže onaj, čao, biće, biće. Ništa. Biće, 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 biće. Na batlonji, biće, biće. Gdje je zažna prati ga kod manj? Evo sam da kupi sliče vota. Čekaj, vidimo, ovdje je Buzenze. Ima još jednu pečnu istrojaštu. To ću poslije, moram. Eto mene gore. Juu, jes se pripao sine, vidio sam i realu u rupi. Iškočila mi znači, ja su u opru ostroha. E, trebamo ovdje zabilješti bike, bike. A to ja znam gdje je kuća bike, bike. Vidiš na mapi. Ja ne znam gdje sam. A kamal, gdje je kuća? O, nisam da napravio kuću, pravi je ti. A pra... A jesi retardin. Jes napijem drva? Jes. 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 On od komarca smakuje. Ima drva na bosu. Koliko se napije? Malo. Brate, treba mini dvostika, sedam stikiva, za stepenice, za opanički. Dođeš?
Šami, se ne treba nam... Šta donesu taksije, bova? Ja tome, izlazim iz ove jame, radio sam sinoć, kožec, znači, ispred... Kožu... Kada ovo... Bilem dvi žene... Na safariju... I ja... Ja je vidim, ja za nju skočim i meni žena pa... Još jedna pećina, bravo! Evo ti malo... Idem ja tebi. Tu je malo za jante... Rahim, imamo mi... Tri pećne izdraš, četiri, pardon, četiri. Evo ja. I još dole dvi, šest. Evo ti ja. Ne znam kako će izaći. Jep, kako si ušao, tako izaći. Nema izlaz. Kako mi nema? Zino, evo ga. Kaj jebu, matir. O ti ovo zove, privaš. Plivam. Po kamenju. Znaš kako je dobro. Ti ne znaš plivat. Po kamenju. Tu mene nije naučio. 61. 61. Dok je Tita bio živio. Joj, Tita! Ja, ništa je živio. Eto te, sad čekaj, eto. Ja, bite pro... Zahije, znaš ti kad smo mi i majna? Vidi su me. Vidim. Evo odin izađi, to je to. Ma gdje da izađem, bolan, ja ništa ne vidim. To je to, samo gdje kopaj. Ćale! Kopaj brdu. Neću, ima izlaz, brate. Kopaj, bolan. Im da kopa. Nogu. Pukom pikes. Ne znaš šta su. Padam brdo. Sve ti te mora hlaći, hajde izviđa. Evo je šakam voda uđi u bazni. Jebać mu mati. Ljudje mu niša reku moje hore. To ovo kopaj pa još mene vadi, me mrt. Evo ga ugalj! Neki ga maša, ali sava čupaj. Oj, morskam kupit ugalj, jel moram. A majket? Majket zaki. Jo, sve majke. Majke mi od... ja se glavim. A vidi boga. Budilo... Uvijana! Ljudi, ja mrzim, kad se nakpim ugle, ono bude još. Meni to živce vadi. Ako čujete jednog retarda poviš mene, samo lajkujte ovaj video, da čujete još dva retarda. Imate dva bilmeza, napravit ćemo treći kanal, dva bilmeza će se zvat. Možda nam taj kanal uspije. Dva bilmeza. Što ti? Nisam moj babo. Znači ima, poviš da se boj. Ti stavi tu jednu bakiju da vidimo, čes? Nije jedna bakija. Taj ne bakio da uge, došao sam. Istrošla se. A ti zmi bi bilo ovako, ali je ovako. Jebuti, zaki. Evo, dobar vizual, sad. Ne dimio ništa. Prati mene. Halo, jebo, dimati, jebo. Sad ću biti kapu. Evo ja, jebote, jebote, babu mu. Pa stikneš dva, stikneš pes konju. Stima pit. Trkuo se, bravo konju. Ne meni pomogu za. Čekaj, evo kopam konj, čekaj. Evo ti konj. Evo nekako si bio tu. Hala, mi čupam. Hala, čupam. Nije tamo bao, na ovamo. Evo ti ovdje za drvak. To će ovamo, nemoj pametno. A šta ste je napravio, hajde? Ko vidio sam napravio pinu kutje? Cakliš! Znam ti malo bak ti po... Nemo zato, ti si ruku. Žešća. Žešća. Znači, maja mi što radi, ništa je. To ide tako, tako. Evo napravio pinu kutje, znam gdje. Kaži ti ovdje je bitio sad ja? Da radim. Sve to gledam. A ja sam židnim prilom. U taj znak
E ljudi, vidimo u sljedećoj epizodi, imamo tehnički problema, čao! Sabojte se na kanal!